U organizaciji Tesline naučne fondacije iz Amerike i Srbije od 8. do 11. jula 2023. godine biće organizovana manifestacija Dani Nikole Tesle na više lokacija u Beogradu i u Srbiji. Nova postavka umetničkih slika u galeriji Nikola Radošević u centru Beograda, organizovana u okviru manifestacije Dani Nikole Tesle 2023. koje će trajati od 5. do 19. jula ove godine, gdje su izložena zanimljive i vrlo neobične umetničke slike na temu Nikola Tesla. Na izložbi Nikola Tesla izloženi su radovi poznatih srpskih umetnika kao i umetnika iz Amerike i iz drugih delova sveta. O značaju ove izložbe koja je otvorena 5. jula u galeriji Nikola Radošević na otvaranju su govorili Nikola Lončar iz Tesline naučne fondacije iz Filadelfije koji je rekao Nikola Tesla je svuda među nama. Milica Radošević ističući značaj ove izložbe u galeriji Nikola Radošević. Pokojni Nikola Radošević je bio pokretač časopisa Tesla u galeriji Nikola Radošević. Izložbu je otvorio Živorad Ajdačić, reditelj, dramski pisac, novinar i generalni sekretar Kulturno-prosvetne zajednice Srbije, koji tom prilikom govorio o životnom putu Nikole Tesle. Odnos njegove majke i oca. Majka je navijala da on bude inženjer, a otac da bude sveštenik. I u takvom jednom rastu njegovog sadržaja njegove nauke, majka došla i rekla da ga otac pratio, da je u njegovoj sobi celu noć gorila lampa na gas. Majka mu je prenela, a on je uzeo, posle stavio u tu kvaku da je ključ stavio bos. Tako da nije otac mogao da prati da li on celu noć koristi svetlo ili ne. Došlo je do određene priče, majka ga pita, zašto sine ti mrziš majka? Onda bi zadovoljio majci jer je poštovo da što ona navijala za njega. Prihvatio je, krenuo je prema mački, mačka je porasla 10 cm i volike mačke. To je bilo čudo. Znači on je tada imao u sebi jedan takvu energiju da je mogo da radi šta hoće. Ali je prvo bitno njegovo prijateljstvo sa Lazom Kostićem. Laza Kostić je bio njegov veliki prijatelj. Mnogi kod nas su gledali seriju Uđerski i svi su imali u glavi da je Laza Kostić udružio osjećanje sa tom prijateljom. To nije tačno. On je bio prijatelj porodice Uđerski, a ona kao devojka bila u njega smrtno ranjena. Laza da bi napravio još veće delo, on je uzeo njenu sliku i poslao Tesli da ga ženi. Tesla je dobio tu sliku i odgovorio, dragi Lazo, lepo to što ti misliš, ali ja sam oženjen, ali nauka. I tako je na određen način i postala pesma vezana za pesmu Sante Maria, Dava Salute, koja traje 15 minuta, koja je posvećena. Tako da ovaj događaj našeg prijatelja koji je u Americi, o Tesli da posveti Srbiji i da Srbija da to što treba da da o Tesli, jer je to naše najveće svetsko ime, celom svetu. Ova grupa umetnika je tražila, pronalazila uzore u Nikoli Tesli, nadahnjivala delima Nikole Tesle, dubinskog doživljaja i duhovne stvarnosti, pokazuje ova izložba. U galeriji Nikola Radošević u centru Beograda o značaju, radu i projektima Tesline naučne fondacije iz Filadelfije, samoj ideji Teslinog naroda i kako je rasla organizacija, rekao nam je Nikola Lončar. 90. godina kad je bila ogromna kampanja protiv Srba, bilo je jako teško kad te pitaju odakle si da kažeš da si Srbije i da si Srbin. Jer je toliko bila jaka kampanja da je bilo jako neprijatno. Kad su me pitali u Americi odakle, ko sam, šta sam, ja sam im uvijek govorio da sam Ličanin. Amerikanci uglavnom ne vole da pokažu da nešto ne znaju, a uglavnom ne znaju puno toga.
Onda smo došli do toga da tu krećemo sa pričom o Tesli, ko su ti Ličani, odakle dolaze i sve tako. Tako da sam imao priliku da im objasnim i okupaciju Turaka i kako smo mi morali da izlazimo iz jednog dela, kako smo ulazili u drugo, kako smo branili Evropu od muslimanskih hordi, kako je, azijskih hordi, kako je Tesla rekao u jednom svom delu. Onda je, otprilike, uglavnom su me i oni predstavljali kao Tesli narod, ti koji su radili sa mnom. Onda 2014. godine je bilo 200 godina Srbije u Americi, gde smo mi organizovali Tesla fondacija. Bilo je jako gadno da organizujemo nešto što je politički vezano i što nije u našoj misiji. I da bi objavili to, da bi, to je ogroman skup bio i na jako, jako bitnom mestu u Americi, onda smo podržali tu ideju od ranije i rekli ovo je organizacija Teslinog naroda. Pošto smo mi registrovani kod američke vlade kao Tesla Science Foundation, sad podjednom idemo Đorđe Šagić, prvi Srbin koji je došao, to je već politiziranje. Ali kao Teslin narod smo bili mnogo više prihvaćeni. U Americi niko ni ne zna ko je Đorđe Šagić, ne znaju ni u Srbiji. To je kao, navodno prvi Srbin koji je došao. I to je bilo dosta dobro prihvaćeno. Mi smo, s obzirom da smo imali najveći zvanica, 700 zvanica iz Amerike i Kanade, Srba, srpskog porekla, pozvali smo, ja sam lično pozvao, postavio celu priču o Teslinom narodu, pozvao Željka Mirkovića, reditelja, da snimimo dokumentarni film Tesli narod. Pored toga što sam ga dočekao, što je spavao kod mene kući, što sam obezbedio studio, sve ljude koji će da budu intervjuisani, snimani, snimatelja, sve redom. Kad smo sve to snimili, onda sam odjednom pročitao u novinama film Željka Mirkovića, Tesli narod. Snimanje takve vrste dokumentarca je ovo što mi sada radimo, otprilike. I ne zahteva neka velika akademska filmska znanja. Mislim, to je jednostavno priče koje su se uklapale u to. Posle toga, zašto smo se razišli, verovatno, ja sam uvek hteo da napravimo, da definišemo problem i da tražimo rešenje za problem. I to radim ceo život. Takav mi je bio i biznis, znači mora da nađem šta je problem, kako ćemo da rešimo taj problem i to. Definisanje problema između matice i dijaspore je bio naš primarni zadatak. Pa smo napravili istraživanje na teslinarod.com, gde smo intervjusali, poslali smo pitanja na 5000 adresa prvo, posle još na 2000 adresa. Većinu nismo dobili ljude koji su hteli da popune anketu, ali su nam pisali direktno. I puno dobrih informacija smo dobili iz ljudi po svetu, koji su želeli da nam kažu šta bi to bilo važno da se uradi, da bi se uspostavila veza između nas. Neki od najjačih ljudi, kao Michael Đorđević, kaže, pa mi se ovde većinom osjećamo kao da nam je Srbija maćiha, ne majka. I većina, posle toga, kad smo to objavili, većina je rekla da, mi se tako osjećamo. I dan danas je dosta, mislim, ima dosta dobrih stvari koje su krenule, ne možemo sve da kritikujem. Imali smo u početkom godine u Vašingtonu skup dijaspore koji su jako, jako dobro organizovali naša ambasada u Vašingtonu i veliki broj neprofitnih organizacija. Prihvaćeno je to sve. Međutim, mi želimo da znamo sad šta će da se desi iz toga svega. To što smo imali nešto i što smo rekli šta treba da se uradi, posle svega toga, posle svake te konferencije ili nečega, treba da dođe do zaključka, do izveštaja i da se napravi ko je zadužen za šta, kad će to da se napravi, kad će to da se uradi i kako će to da se uradi. Recimo, jedno od pitanja je bilo jako dobro, bilo je mnogo, mnogo dobrih pitanja. Ali ako neko iz dijaspore šalje novac u Srbiju ili nešto, mora platiti 20% porez za to. Mi u Americi, ako šaljemo nekom nešto ili dajemo nekom u Americi ili bilo gde u svetu, dobijemo da odbijemo od takse, od poreza to što smo to poslali, što smo donirali. Sad zamislite, država Amerika, mi kao njihovi građani, koje smo novac zaradili tamo, šaljemo ovde, oni nam uzmu 20% od toga. Mislim, na što to liči, kako to može da bude. Drugo, jedna priča ovde o tim neprofitnim organizacijama, ja sam siguran da ima ti Sorošovi, ko zna čiji sve, da ima svakakih ljudi, kao i svim mogućim krugovima svuda, ima i dobrih i loših ljudi. Oni su napravili to da je
svaka neprofitna organizacija praktično neka banda maltene koja radi nešto protiv države. Mi radimo protiv države, 1%. Ko to radi? Imate zakon, optužite te ljude koji rade. Ne možete napraviti jedan opšti izgled neprofitnih organizacija i ljudi koji vode te neprofitne organizacije da su oni neki loši ljudi, da su oni nešto drugo. Znači, mi imamo strašan problem sa tim, tražimo rešenja, zahtevamo od države. Šta je sad? Pre 1. i 2. jula su održane susret dijaspore. Pa najjača organizacija u Americi, ali bez lažne skromnosti, ne postoji ni jedna jača organizacija od nas koja je radila na tu temu. I to znaju iz Vašingtona i ambasadori, i svi redom. Niko, apsolutno. A mogu slobodno da kažem da Tesla Science Foundation, pa 50 mjesta minimum prazno, pa onda dolaze ostale organizacije. Znači, niko ne postoji koji je radio ozbiljno istraživanje o saradnji matice i dijaspore, niko ne postoji koji je napravio toliko konferencija o tome kako ćemo da sarađujemo. Niko od tih ljudi nije došao ovde da organizuje ovo što mi sada organizujemo, neprofitna organizacija sa masom drugih ljudi koji dolaze ovde, koji pomažu ovde, da organizujemo o našem trošku. Dek država plaća putarinu nekim ljudima koji dolaze ovde i hotele i već šta ja znam kako, koji ništa neće da urade. Nemoguće da jedna Tesla Science Foundation napravi veću proslavu Teslinog rođendana nego država Srbija, koja ima toliki budžet, toliko ljudi. A ne mogu da verujem da me nisu pozvali na konferenciju. Tom ministru, kako se već zove, šta je on sad, nemam pojma, smo poslali naše radove. I svi koriste naše radove. Svi koriste naše istraživanja. I mi smo i napravili da drugi koriste to. Nismo mi napravili to da to držimo za sebe. To je istraživanje. Nije to moj... Prvo, nisam ja to radio sam. To je radilo jako puno nas. Sad, neki deo od tih ljudi koji su radili to zajedno sa mnom svih tih godina razmišljaju, čekaj, ovaj Lončar mora da je uzeo pare od države. On sad putuje svojom ženom i unučicima po Srbiji i ovo, ono, koje pare? Od koga? Mi smo dobili pomoć od Uprave za dijasporu da podele neki deo troškova, jer troškovi su stvarno veliki. Mislim da ima jako puno toga na čemu mora da se radi. Pre korone smo imali jednu, zadnja konferencija koju smo mi imali ovde je bila pre korone na Kolarcu. Ja sam lepo rekao da u toj celoj skupini ljudi, rekao sam, bar polovina vas ovde koji ste ovde, znate minimum koliko i ja o Tesli, a mnogi od vas i mnogo više od mene, znate mnogo. Ovo sve što sam ja organizovao, mogli ste vi mnogo bolje od mene da organizujete, ali vi nećete. Vi čekate da ja dođem. E, ovo je moj zadnji, ja ću dolazim u Srbiju, ali nikad više ne organizujem ovo. Organizujem isključivo u Americi, organizujem srpske škole, ne sa učiteljima koji će da dođu iz Srbije da uče našu decu srpski. Da, mi to ne trebamo. Mi imamo ljude koji su, imamo preko 5000 PhD u Americi, doktora nauka, Srba. Imamo masu nastavnika, učitelja, profesora, koji su tamo, imaju svoju decu, odrasli su, znaju koji su to problemi. Otkud to sad da nam neko natura hrvatske i nemačke knjige, školski sistem koji apsolutno za nas nije prihvatljiv. Moja deca da idu ovde u školu, ja im ne bi dao da uče iz te knjiga. A sad da nam to donesu, da nam daju, da nam to pošalju u Ameriku i da nam šalju neke ljude koji će da dođu, osobe koje će da dođu da predaju našoj deci, nemaju pojma kako naše deca funkcionišu, kako moji unuci funkcionišu da bi oni učili moju decu. Prvo, ja prvi ne bih dozvolio. A to kad smo videli taj ministarstvo prosvete da je objavilo taj oglas, to je, ja sam mislio da su dobili jedno 30 poziva tog dana na to da to ne može, da to mi moramo da zaustavimo. Naravno, mi njih ne možemo da zaustavimo. Oni mogu da šalju da rade što god hoće, ali ko će da bude to? Prave raskol ponovo, kao što smo imali raskol crkve, sad prave raskol između nas, neprofitne organizacije u Americi i ljudi koji rade fantastičan posao. Rade te sve Tesla grupe i druge grupe koje rade po Americi taj posao, rade fenomenalno i niko to ne bi smeo da zaustavlja. Izneli ste neke od problema u dijaspori. Recite nam kako vi vidite rešenje i da li imate neki predlog. Apsolutno. Sve smo to izneli u Vašingtonu. Sve probleme smo izneli u Vašingtonu. A isto smo to napravili. Pazite, stvar je u tome, recimo, mi smo napravili konferenciju u Filadelfiji pre 10 godina, tad je bio ambasador Đerđe Matković. I on je čovjek rekao, sve to što ste rekli, to je sve super, ali kako će to da se sprovede?
Ne možemo mi da sprovodimo u Srbiji zakon da oni prekinu da naplaćuju 20% poreza ako mi dajemo neke donacije. Ne možemo mi njima da naturimo školski sistem za našu decu tamo, ali mi možemo da ne prihvatimo. A oni prave taj raskol, ne mi. Znači, mi smo se izjasnili šta hoćemo. I mi hoćemo, ovo je naša domovina, ovo, mi hoćemo da radimo ovde, da sarađujemo. Isto hoćemo, mi imamo masu ljudi koji su dosta finansijski dobri, koji bi mogli da prebace biznis ovde, ali pod istim uslovima kao što dobija Hrvat, Nemac, Rumun, kogod dođe da drži u Srbiju. Zašto mi nemamo, po čemu to mi ne možemo da dobijemo iste uslove? Imam 32 patenta imam. Znači, ajde jedan da proizvodim ovde. Neka oni lepo daju jednu fabriku, ja neću da nosim tu fabriku u Ameriku. Neće to, to je njihova fabrika, državna fabrika. Ja ću to da proizvodim, da možda izvozim u Ameriku, ali hoću da iste beneficije da imam kao drugi stranci. Koja je vaša misija? Misija Teslinog naroda i cilj organizacije? Masa naših ljudi i oni treba prvo da budu ti ljudi kojima se nešto daje. A to je Marić u jednom intervju koji želim da ubacite ovde. Milomir Marić, ja sam bio iznenađen da je on to rekao. On je rekao, ne može to da prođe ako niste dobri sa političarima i ne dajete njima novac. E, Marić je njihov igrač. Pustite ga zajedno, montirajte u ovu emisiju, pustite ga zajedno, neka on to kaže. Mislim da... Pazite, ja sam se vratio... Zašto sam se vratio? 90. godina proizvodio sam ovde blindirana vrata, više tačkaste sisteme za zabrvljivanja, sefove za oružje, sve bezbednost. Obezbeđivo sam masu, od Mrkonjića pa svi tih ostalih ministara, sve, ja sam i lično obezbeđivo sa tehničkom zaštitom, razne ambasade, razno sve. Proizvodili smo u fabrici Faso, pored Vladimiraca, sve te moje proizvode i još na nekoliko mesta. 32 patenta, to je moglo da drži industriju Srbije da radi svi, da izvozimo to po celom svetu. Ja sam došao ovde da to proizvodim u Srbiji, da bi izvozio nazad za Ameriku. Imao sam iz Izraela poručbine po 3 kontejnera, po 5 kontejnera, nema ko da isporuči. Ok, bio je rat, bio je problem, inflacija, sve to razumem. Ja sam se povukao, vratio se nazad. Ja nemam nameru više ovde da dolazim. Niti imam nameru da proizvodim ja lično ovde nešto ili da mi trebaju bilo kakve beneficije. Ja imam 70 godina, dosta sam se naradio u životu i ne, živim mirno, sa vrlo skromno, ne treba mi puno. Ali mislim da ovi mladi koji su otišli iz ovog rata, pa naših puno prognanih izbjeglica ili prognani, već kako i ko zove, puno te dece ima koji su završili dobre fakultete, roditelji koji imaju ozbiljan kapital, koji su kupili loše kuće, popravili, napravili, vratili bi se ovde. Treba se napravi rešenje. Ja znam ljude koji su došli ovde da kupe kuću, pa na kraju odustao, vratio se nazad s istim novcem, jer nikako nije mogao da prenese kuću. On je bio proveo 3 meseca ovde i sve, i onda na kraju kad je ukapirao da to kaže on, ja ovo ne mogu da radim sa njima. Vratio se nazad. Zamislite koliko ima ljudi koji su još mnogo u boljem stanju od mene, penzioneri su sa 65 godina, koji bi se vratili ovde, kupili te kuće. Puno njih, tih ljudi iz Krajine, iz Bosne, sa Kosova, ne, oni ni ne žele dođu u Beograd, najveći deo tih ljudi. Oni bi pokupali te kuće po Vojvodini, po Srbiji, da ima tih... Znači, prodaju... Oni, nema kuće ispod 300-400 hiljada dolara od tih ljudi, znači donesu toliko para. Minimalna penzija je u Americi 1100 dolara. Zdravstveno osiguranje je koliko pokriva? 400-500 dolara. Ti isti ljudi da se vrate nazad, da svakog meseca dobijaju ovde 1100-1200 dolara. Kupili su novu kuću, uvezli su auto, platili porez na auto, popravili tu kuću, napravili su... Znate koji je to obrt para? A mi pričamo o stotinama hiljada ljudi iz Australije, iz Evrope, koji ne žele da žive tamo. Većina tih ljudi koji su izašli iz rata nemaju... Sad dolaze njihova deca, koji su veliki broj, jako puno pametne dece, koji su završili dobre fakultete, izuzetno puno, puno obrazovane dece. Šta sve oni mogu da donesu ovde? Ali mora se napravi komunikacija. Pa ne, ja verujem u dobre namere tih ljudi. Međutim, mislim da je potrebne su institucije koje će da rade svoj posao jako ozbiljno. Nije tu problem
gazda kaže, ajmo ovo, ko će da radi to? Mislim, to, kad pođemo od najmanjeg biznisa, mislim, nema, tačno mora da se zna, ta institucija radi to i to, imaš toliko vremena, završi to i to. Ljudi koji zovu, kad se jave, proveri se da li bonitet, imaju novca, mogu da urade određene stvari. Ne možete, pazite, mi smo naučili na neki sistem tamo, mislim, ja ako kupujem kuću tamo, platim osiguranje za to što sam kupio tu kuću i tu je garancija državna da to nema prevare, da to država mora da mi plati ako bude bilo šta od toga. Osiguravajuće društvo mora da mi plati. Potpišu se ugovori, tu više nema nikakve priče. Pa meni je trebalo 6 godina da uknjižim moju kuću na mom placu. 6 godina. A isto 6 godina mi je trebalo, pošto sam se rodio u Hrvatskoj, da dobijem srpske papire. Pa za sina i za čerku to je bio tek strašna stvar. Ja se toliko bio zainatio po svaku cenu. Pa ja, znači, u Njujorku radim zajedno sa konzulatom konferencije, dolaze mi kao gosti, znamo, sve ih poznam i svi su oni dobri prema meni. Nema, niko nije tu ništa za tezo. Odemo tamo, popunimo sve papire, pošaljemo, treba još ovo, treba još ono, ajmo vamo. Kažu, sad je to malo lakše. Koliko lakše? Moja žena, ako sam ja dobio papire preko nje, zašto ona ne može dobio srpske papire? I pravoslavlje primila, i krstila decu, i venčala se u crkvi, uči unuke, sad je dovela unuku ovde, hoće da je uči srpski. Priča srpski bolje nego ja engleski. Što, u čemu je problem da joj daju papire? U čemu je problem? Moj sin koji je jedan od 40 najboljih advokata ispod 40 godina, pa vam on treba kao počasni konzul ili kao neko? Imate nekog koji je toliko obrazovan, koga, prvo mislim, nudili, mogu je da radi u Vašingtonu da je hteo, ali nije hteo da radi u Vašingtonu, nije hteo da radi za vladu. Zašto? Ne mora to da bude moj sin, to ima jako, jako puno dece, oni bi mogli da naprave rešenja. I oni se javljaju, i oni pričaju, i pitaju, misle da ja nešto imam neki uticaj tu, da neko će mene da posluša, mislim. Mislim da institucije koje postoje moraju da budu mnogo, mnogo ozbiljnije, moraju da uključe mnogo institucije, same kao institucije, mladi ljudi naših iz sveta koji su naučili i videli kako stvari funkcionišu. Ne može, mi smo otišli juče u Zemunski sup, ja sam teo da izvadim, tamo, pored supa, da izvadim pasoš za moju unuku, nema šefovice, nema na pauzi, pa jednom odeo mi na ručak, pa se vratimo šefovice, još uvijek na pauzi, pa tamo je jedno 40 ljudi čekalo u redu. Ja gledam, kaže ona, ne trebaju mi papiri, nemoj, neću više da čekam, idemo u grad. Znaš, mislim, dokle to, stalno se priča, hoćemo saradnju. Na koji način da postavite, da dobijete saradnju? Kako? Ko će, zašto bi neko došao ovde? Kaže, pa imamo puni je grad turista, puni je grad ovih ljudi koji su došli. Pa jeste, došli su, tu potroše kintu, vi ste zadovoljni s tim što mi potrošimo nešto tamo po restoranima, kupimo neki džemper i nešto, neko dođe po prvi zube. Ako ste zadovoljni sa tim, ali vam vera. Revolucija je jedina solucija, jel tako? Pazi, ne mislim na komunističku revoluciju. Francuzi prave revolucije non stop, ne mislim na te bitke i na to. Evo, jedan preporod na kulturnom polju gde će ljudi stvarno da shvate, mislim da je to naše, da je ovo centar našeg sveta, da je ovo nešto. Da li će se nešto u budućnosti promeniti? Pa ako puste da ta deca rade, ako ih puste samo da rade, ti mladi ljudi, ako puste te penzionere da dolaze normalno ovde, da dovode svoje decu, da dovode druge, sigurno će se promeniti samo ponovo. Srž svega nije ni predsjednik, ni vlada, nego institucije koje funkcionišu okolo, koje su sve korumpirane i niko ništa ne radi. Kad oni počnu da rade, onda će to sve lepo da izgleda. Ovo sad, kad gledamo Skupštinu, ovo više izgleda kao neki pozorišni komad. Mislim, ne mogu da verujem da tako ljudi prozivaju jednog drugog i neki ljudi koji nešto pričaju. Mislim, ja ne mogu da verujem da je taj došao do Skupštine, da je uopšte uspeo da dođe do zgrade Skupštine, a ne da uđe unutra u Skupštinu. Mislim, na što to liči? To ne može tako. Oni bi se promenili kad bi to izraslo iz institucija. Znači, te institucije rade, rastu, e, onda si zreo da dođeš u Skupštinu. Ne dođeš u Skupštinu s ulice ili ko zna, zato si postao neki tamo nečiji. Šta je to Tesli narod? Da li je jednako srpski ili svetski narod? Tesli narod, da ceo svet sazna ko je Tesli narod. Zato radimo, mi sada smo dosta promenili strategiju. Naš glavni cilj je sada obuka mladi,
otvaranje Tesla klubova koje mi otvaramo i država mora to da zna. Imamo masu pristalica po svetu koji rade. Sad kaže, hoće da zatvore novosti, vesti dijaspore. Ovih dana izlaze vesti Teslinog naroda. Gde će da bude veliki broj vas koji ćete moći da pišete i da objavite sve i sve ćemo ovo da objavljujemo. Sve će da bude to. Niko neće moći da nas zaustavi, jer nam je server u Švedskoj. Idemo na jedan skroz drugi način da radimo. Nikog nećemo da napadamo, ali nećemo da dozvoljavamo ovo. Šta je naša misija? Naša misija je što više mladi ljudi obučiti da vole svoju zemlju, da vole svoj narod, da budu fair igrači, da žele da rade sa ovom zemljom, ali u isto vreme da se ne boje da kažu šta nije dobro. Teslinarod.com, odu tamo, pročitaju taj deo za Teslinarod i Tesla klubovi, Nikola Tesla Club sa C, slab, right? @gmail.com, pošalju nam to. Pošalju nam da žele da bude deo toga. Imamo organizaciju u Srbiji koja je Teslina naučna fondacija Srbija. Mogu preko toga da pošalju našim članovima ovde, ako to šalju na srpskom, na engleskom, teslasciencefoundation.org. Mi smo uvek raspoloženi za nove. Imamo klubove po celoj Americi. Imamo zadnji klub u Ugandi. To je ovako fantastično. Iz Latinske Amerike, Latinosi nam se javljaju često. Znači, neće biti samo Srbi u Tesla klubovima. Svi smo mi u principu Tesli narod. Svi koji smo beneficirali od Tesle, sa strujom, sa tim njegovim patentima, sa tim, svi smo mi njegov narod. I to. I za sam kraj razgovora, poruka našem narodu. Šta je to Tesli narod? Da li je jednako srpski ili svetski narod? Pa, prvenstveno, Tesla je Srbin. Mislim, i tu više nema priče, to je tako. Ali ne možemo da se borimo da ne pripada Tesla i drugima. On nije radio samo za Srbiju, on je radio za ceo svet. Drugo, taj deo sa Hrvatima, kad mi napadamo Hrvate, šta oni imaju da prave tamo neki klub? Pa napravite bolje, bre. Imate ovde Tesla muzej, imate najbolje škole, elektrotehničke, mašinske, sve živo, sa svim mogućim eksperimentima unutra Teslinim. Pa dajte da napravimo u svakom gradu Teslin klub, Teslin centar, Tesline radionice. Nemojte da psujemo Hrvate što... Pa naravno, pa sve će da nam otmu. Pa oteli su nam pola države, oteli su nam pola naroda hrvatskog, su bili Srbi. I sad se mi bunimo, sad smo se setili, pa nemojte bre da se ljutite ni na koga. Neka rade ljudi šta god misle da treba da rade. Naravno, ne smiju da nas vređaju, ne smiju da lažu neke druge stvari. On je rođen tamo, mislim, i ja sam rođen u Hrvatskoj, ali to ne znači da sam Hrvat. Mislim, to nema veze. Tako da, svi smo mi Tesli narod. Hvala Tesli i Teslinom narodu. U organizaciji Tesline naučne fondacije iz Amerike i Srbije od 8. do 11. jula 2023. godine biće organizovana manifestacija Dani Nikole Tesle na više lokacija u Beogradu i u Srbiji. Teslina naučna fondacija ovakve manifestacije organizuje od 2010. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, a od 2013. godine i u Srbiji. Program Susret Teslinog naroda u Beogradu sufinansiraju Uprava za dijasporu i saradnju sa Srbima u regionu Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije.